fino završi. O, kada će da se završi? Uskoro. Dobro, ali pusti je, nemoj da je ne pustiš. Naravno da hoću, drvce mi je lažov. Važi, hvala drvce, čao! Šalim se, normalno mi, devojka mi ima 4 bagnike. Šta joj je? Šta joj je? Šta joj je, lepo? Bilo se, ja ti rekao. Pa, normalno. Pa, znači da se zez, šalimo se, zezamo se. Ju naopako. Ju naopako. Kako, ja se uopšte ne ponašam. Normalno. Pa, znači, bila se to. Ušta. Milene. Kad će kraj ove žurke više? Beži, smor. Ali sve to spontano. Čim sednu, odmah nosiš da kužeš u vodu. Da. Da. Šta? Čim ostaneš? Ja nisam on, daj mi dve pakle, vratit ću ti podatke. Ja ti kažem utru. Tu sam baš dosta za radita. Imao sam 80 evra. Ti me zajebaš. I plaća me, dovolio sam se da mi isplaci kad krene u nojem. Učeo sam da radi 4. maja. Tek, za plavu. Plavu. Ves, da. Ima vlada, kažeš da kažeš. Nemo. Da su mene. Ali nisam, ima šanker. Ima dva šankera. Dva šankera, ima u kuhinji, ima lanza, ovi pakistanci. Lanze, čume lanza. Perači ovaj. Sve su sa svodojima, prolaziš autom. Megalofonis. Ću da ležim da spavam. Milanče, imaš pače hleba. Svaka čast ako možda spavaš. Mislim da imam. Imam. Što se desilo s tim? Ja te pomijem. Nisam ja god. Ja te pomijem. I ovaj. A celo selo je okoljeno sa grožđem. Ono nije grožđe što se bere, nego ono što se bere. Da, da je oni baš romanski na to beru. Nose one slavičice i tako beru grožđe. Da. Ono što je stvarno, da je daleko, ono?
Šta? Tako je. Nije baš na zemlji, nego... Možda malo dignuto zemlji. Da. Da. Šta? Da. E, a cijelo sad ta oblast... Jer da sam ovdje. ...su sve bliže vinarije. Imaš skretanje, ideš prema vinariji ovo, vinarije ovo, popularno to kuži. Što možda prosim? Vinarije, Santorina, vina Santorina, na Saki su poznate. Sjeda tu ima se vinarije. Halo, Tenki, šta bi se spali nešto piće? A Boga, na kunim se nešto i pogled. Kako si naučio grčki? Za koliko? Šta smo još? Za tri meseca sam baš dobro naučio prvi put. Zato što sam se trudio da... Šta bi se spali nešto piće? Ja se mi zvedo da ne ogovaram. Možeš nije to. Znaš. A na početku... Znaš kad te zbuni svaka reč. Na primjer, stalo su ponavljali Milo, Milo, ja mislim oni mene ponavljaju jabuk. Stalno neke reči, zanimalo me šta je ono sve to pisao. Bolje odrijevo volje, ne bi ti bilo. Kako si uspeo to prvih, na primjer, mezdani sa engleskom sve? Ono, neko, ono je nerealno. Poenta sve. Tako poenta sve. Tako poenta sve. Imao Bulgare. Ha? Bulgare? Da. Bulgare. S njom sam komunicirao na engleskom. Ona me zvala servos, nervos. Kao što sam... Si ga nervos, a? Ne, nego ne trči mene. A vamo gdje sam došao, u sezoni sam imao ispomoć Grka jednog. Poslala ga biro, poslala ga biro, na. Moraj da pitaš. Sutra druga će probaviš. Da, to ga. Znači da budemo odmarno od tebe. Oni su zaštićeni kao beli mefe, znaš. On je došao tu jer mora da dođe da bi dobio sljedeće... Socijala. Socijalu koja je već od Grk jedan. I sad ljudi jedu i sad ispadne im ono hleb sa... Promaše, ispada se stola dole, na sredi, znaš. I njegov on meni pomaže, pomaže meni njemu, ne moj pomoći. On te da skanja tanjire da servira. Ja kažem, ako 20 puta si prošao pred ovog gleba. Šta? Ja sam nezavoljam zidnicama. I odem kod Andreja se to gazi, kažem šta mi reka. Pusti njega, ako hoćeš dohvati, ako nećeš, ako nećeš, on to nikad uradi. Ja ne znam, što ste. Pa što mi volimo Srbe? Ja ništa ne razumem. Pa da ti obriše prašinu. Sada ovo mjesec, a? Ja ovo mjesec čini. Strikno rade samo jednu stvar. I nema tu, nema dve stvari da rade. Tu ja dođem, pola četiri postavim baštu. Postavljena je sad dok ja one za stolnjake, pa cveće, pa znaš, ja to uđio, pustim. Pobrišem nogare. Ako je pala kiša možda preko dana, a teško ne pada. Samo crvene kiše padaju tamo. Nema zašto, ja sam svi puta pozvala. Da se peru kuće sa šmrkovima i pere se sve, znaš. Prošenje prema tebi. Trvene bude, koliko prema? A te, ti shvataš? Ja, no, ne znam da ništa. Kako to je lepo, da dobro. Što drugo radi? Nema u četiri? Da, da, nema posle. Od šest kreć? Ne. Kao da se ne stavljaju. Kako, ne znam da li tako. Obojica gazda su radili. Jedan u kuhinji je bio glavni kuvar, jedan bio glavni šanker. U dogovoru radimo. Da je opašao. Sad krenuo kući, sve mi to isplatili. Sve, sam novac. Častili me prijatelje. Platili put. Prezadovoljni, to što je. Tako da sam odradio sam po šta. Misliš još ideće godine investi? Malo, malo mi je da dobro. 2011. je bila sljedeća godina. I ona nije bila dobra i ja omašćim, odustanem. I 3. i 4. juna odim u Budu. Mogao sam negdje otići. Čekaj. Koliko si bio se uvrhno, dečko? Dve godine. Dve godine zajedno. Šteta, mogu sustaviti. Ja. Odmah bih.